Pozdrav svima, ja sam ZZOBR, a vi gledate još jednu epizodu Minecrafta! Danas je tu sa mnom jedan specijalan gost, a to je... Pa vidiš što debujem, bok te. Sluši malo kad dole glavu nakrivi, ali to je to. Hajmo da igramo! O, o, šta je ovo? O, maj, fucking! Ja, ovo je TNT, ono ludilo sa TNT-em, kao svi se jure. Ne. Ovo ne sme se desi, inače danas igramo TNT crvene igrice, zato što sam u crvenom duksu. Crvenom sam duksu, zato što... Yeah, I got that merch. Nabavio sam najbolji merch u igrici. Doduši još... Beži. Još neću da otvaram shop jer želim da čujem vaše mišljenje. Da li bi želeli da uzmete ZOBRA najjači duks in the game? Ukoliko vam se sviđa taj duks, napišite deb. Onda mi haters u komentarima. Ako se sviđa, onda samo debujte na njima haterima. Tako je. I sve će biti... O, ima Juri s TNT-em. Samo deb. Znači ono debujete... Ne mogu da me stignu. O, eksplodirali su! Damn, son! Where did you find this? E, sad je novi level. E, pa ti si bombaš, sam ubica. Nisam! Ti si bombaš! Nisam! Evo, ja sam našao Kaju. Kaju Craft. Ja god de merch, ja god... Vidi ga, Kajo Craft. Gde si Kajo, šta ima? Brto, ovaj lik laguje, znači, ja ga stine. Uuu, deb. Ja i Kajo smo najbolji drugari, samo da znaš. Debujem. Brto, kako je me lik stigo? E, opet si lit. Znaš, kao nije it, nego lit. Razumeš? Inače, ljudi, sad je ovo božićna epizoda. Drugu nećete vidjeti do božića. Evo ga, Kajo Craft, sad ćemo, neko od nas dvojica će biti TNT-er. Vidjet ćemo, ko će to biti? Runaway. Kajo Craft je! Kajo Craft je! Beži! Kajo Craft me juri! Kajo Craft, moj najbolji drugar. Družimo se od malena! Sad me ovaj drugi Kajo juri. Evo ga, ovamo još jedan. Yeah, I got that merch. Prekini s tim! E, inače, ovo ima neki hack, bog tiš. Kako me klikće ovako brzo? Ne mogu da se pomerim. Da, ovo ima neki hack 100%. Ja debujem na hejtere. Ima hack! Za sad smo bezbedni. Za pak imamo inventaru dole. Eksplodirali su! Ne, fuck, ja sam pao ovdje, beži. Gde si, brader? Ti si TNT-er, beži od mene! Evo dođi! Imaš dvojice iza sebe, nemoj mene juriti! Debujem na sebe. Evo, dođu te do njih, dođu vam. Evo vidio se oni kolju bez veze. Ne znam kome, da fuck, svi su mene. Pa prebacim! Prebacio si im, dobro je. I česnicu, brader, sprema. A tebe... Tamo nema. Kako debujem na njih? Gde si, brader? Dođi vam. Ne, imaš. Dođi vam. Nemam ništa. Šta ih je ovamo, piši da ga. E, idimo kod ovog lika, ako bude neko od nas dvojica da ga kliknemo. Kog lika? Pa do ovog ovde. Tipa, ako smo ja ili ti, kliknemo ga. I onda ga i šutiramo. Šta ko je ona, mi nismo... E, nije niko od nas. Beži. Novi krog, vidiš da nije niko od nas. Jega te meč. Evo ga lik iza mene, znači, hoće da me žene. Pravi mi ime, vrate. Svakako, aaa, TNT-er, dva! Ako želite novu pesmu na mom kanalu, ostavite like na mom... Na mom kanalu. Tako da, ono, bit će nova pesma uskoro, produkcije, fenomenalna. To, distrik na Djed Mraza. O! Ne, TNT-er! Fuck, juri me TNT-er. Yeah, I got that merch. Vi ne mogu da ga kliknem. Evo ga. Ja, fucking... Kako se on odmah okrenuo? Zobra is it. Ti si lit, brate. Kako se on odmah okrenuo? Christmas is lit. Kako? Christmas, lit mess. Koliko još traje ovo? A, ti poznato to možda. Ne mogu da ga kliknem. To eksplodira je. What the fuck? Beš. Meni si pacio. Tebi sam? Da. Ne, ti si bio ovaj... Da, fuck! Nema nigdje nikog. Bombaš sam ubica. Evo ga lik. 16 sekunde. Ti si dalje it. Lit. Bradir je lit. I'm fucking... Ne, lik mi bacio dole. Ne. Ej, mene ovaj bacako malo pre... Ne. Ej, vidim te tamo. Sresno, brader. Aj, brade, neeee! Gledao sam kako pred očima mi eksplodiraš.
E, sad mora se klikće brzo. See you again. O, ne, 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 ne! A ne mene da juriš! Mrš! A da, šta će ovo da bude igra sad između nas dvojice? Jedan, dva, dvojice ćemo gledati. Brzo, brzo, samo se okreni, čemu budaš? Ovo je burazer ti, ono... A mnogo, on je brži od mene. Ja got that merch. Kako on brži od mene kad ima TNT? A? Ja got that merch. Prekini s tim! Dev. Nova igra na poligonu, danas igramo! Trčiš preko bloka, on nestane! Da, trčimo preko bloka i oni nestaju. It's every day, bro. Zašto imaju pušnje, ja nemam. Ne, pao sam. Ja se pučiš na nosu. Ne, vidio sam te, brother. E, gdje si? It's every day, bro. Ne, pa prekini više s tim. The Disney Channel. Five million. Prekini, čoveče, da pevaš Jake Paulove pesme. Ja znam da smo ti veliki fanatik, ali... nemoj to raditi. Ja se snovatik. Snovatik je. It's every day, bro! Okej, idemo lagano, ne žurimo nigde. Vidio sam kako je Šone ovo igrao lagano, tako ću ja. Pozdrav za Šoneta. Šone Burazer. Šone Burazer. Ne! Znači, samo lagano, samo polako. Čim sam presao da pevamo? Važno je samo da smo zajedno. Ostavite subscribe. Čim sam... La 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 la. Dobro, će pevam, možda se vratim u život. Yeah, God that merch. La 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 la. Yeah, God that merch. Šajem se. La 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 la. Ječ, ljudi, ako poštovite novu pesmu na ovom kanalu, ostavite like. Prekini s tim više. Ja moram s tim pesmu. Vidi, treći sam bio. Deb. Treći sam. Da, pesam bi više, znaš kako? Ček, da im gdje su ovi. Deb. Da, ti si debil ako ne debuješ na svoje hejtere. To je refren. A odate se kreći, tako svi kažu. A instrumenta bi nešto išao. Ok, treći sam. Vidite, kao što možete vidite, nisam davno igrao Minecraft, nisam davno snimao, tako da molim vas, podrška mi jako znači. Ostavite srce u komentar, ostavite subscribe, lajkujte ovaj video i naravno... Platite se na kanal. I naravno zapratite me na Instagramu @zzzzobra. Tamo su najjače, najluđe, najbolje slike. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada? Yeah, I got that merch. A do tada devojte na hejtere. I vidimo se. Subscribe!